Srbijo, pratite naš jutarnji program. Dakle, jedan motel na Ibarskoj magistrali, jedan visoki general u penziji, jedan strani obaveštajac, papiri, torbe i vojni kontraobaveštajci koji upadaju na sumnjivi sastanak, a sve se ovo nastavlja sukobima političara i bezbednjaka. Od ovog scenarija za špijunski triler nije mnogo toga ostalo, ništa mnogo, osim sudskog procesa gospodina Momčila Perišića, nekadašnjeg načelnika generalštaba Vojske Jugoslavije tokom ratnih sukoba 90-ih. Viši sud u Beogradu 5. februara 2021. godine osudio je Momčila Peričića na 3 godine zatvora zbog pijunaže i odnosno odavanja vojnih dokumenata i tajni odnosno podataka američkom obaveštajcu. Pored Perišića osuđeni su i pukovnik Miodrag Sekulić i nekadašnji pripadnik Vojske Vladan Vlajković, na po godinu i po dana zatvora. Upravo je gospodin Vladan Vlajković gost našeg jutarnjeg programa danas. Dobro jutro. Dobro jutro. Vladane, ti si pre 2 dana održao jednu konferenciju za štampu i prezentirao si najnovije dokaze koji potpuno u drugom svetlu predstavljaju ovo što se desilo. Moram da te ispravim, nije bila konferencija za štampu, nego je bio jedan kraći intervju koji je dati Informeru. Konferencija za štampu je danas u 12 časova. U principu, mi smo i tad znali da ovo nije bilo pravno pitanje, nego da je ovo sve samo ne to. To je bio sukob u kojima vlasti. To je bio sukob 2001. godine na 2002. godinu između Zorana Đinđića i Vojislava Koštunice, gde se praktično društvo ispolarizalo na 2 strane, vojska se priklonila delimično jednoj strani, policija drugoj, i rezultat svega toga je afera Perišić. Ali u tom času kad upadaju kobre sa vezanim Perišićem, kome su odvezane pertle da ne bi izvršio samoubistvo u zatvoru, vladu, Zoran Đinđić koji ne može da ih, kako meni kaže, da ih zaustavi, on zna da je on sledeći, da će njega tako negde uhapsiti u nekom restoranu, proglasiti za agenta CIA, izdajnika. To je bio plan. Jer stoje Rusi iza toga. Mi znamo da su neki Rusi i bili u Meljaku, u Šarićevom motelu, da su se vrzmali oko toga i da je Aca Tomić to radio ne samo u dogovoru sa Rajetom Bulatovićem i kabinetom Koštunice, nego i Rusa. Pa ne treba biti posebno mudar. Kad otkrivate tako nešto, treba vidjeti samo koje od toga ima najviše koristi u tom trenutku. To je bio pokušaj da se Srbija spreči da ode ka zapadu. To je bio pokušaj da Srbija ostane konzervativna. Drugi čin ove drame je ubistvo Zorana Đinđića. Kad je Zoran Đinđić i njegovi ljudi trebali da preuzmu vojsku. To je treći čin. Prvi čin je nastupio negde 4. na 5. jun 2001. godine, u javnosti poznat kao Noć pijanih generala, kada je Aca Tomić insistirao da kobre upadnu u biro vlade Republike Srbije u Kralja Milana broj 36. Jer kao iz tog biroa prisluškuju u Koštunici. Tako je. Tad, srećom, zahvaljujući i Đakoviću, je to sprečeno. Odmah posle toga, već 11. septembra, je krenula operacija Poštar praćenja generala Perišića i završila se trećim činom streljanjem Zorana Đinđića u martu 2003. godine. Zašto se vi povlačite po sudu, iako je svakome jasno o čemu se radi? Pa znate šta, kad se radi montaža ovakvih stvari, u njoj učestvuje, nju osmišljava jako malo ljudi, vodi jako malo ljudi, a svesno i nesvesno učestvuje strašno puno ljudi. Veoma je teško boriti se protiv ovakvih stvari, zato što vi protiv sebe imate državu, medije, službu. I to tako 20 godina traje. Pa da, to kad vidi na tebe, ona je rođena majka, kaže, Bože, kakvog sam Skota rodila. Da, mora da je špijun. Mora da je špijun, da. Šta kažu tvoji, da si špijun? Ne, ne. Ljudi koji me znaju, znaju šta je se radilo i šta se dešavalo, zna to i država, zna to i vlada. Mi puštamo upravo slike koje ste vi donali, to je materijal koji ste mi vidi. Da, ovo su ekskluzivne slike koje smo po prvi put prikazivali, danas će biti prikazane na konferenciji za štampu. Ovo je slika, vratite molim vas nam u prethodnu. Evo, sad će se to. Da, ono je slika bila Johna Davida Neibora prilikom hapšenja. Je ovo Neibor? On je ubrzo pušten zbog diplomatskog... Ovo je John David Neibor koji je snimljen kamerom. Kao što vidite, ovo je rađeno skrinovanje ekrana, dakle zamrznuta slika sa videozapisa koji je napravio Mile Jovanović, podoficir Vojske Jugoslavije.
u 20 časova i 13 minuta. A tad nije bilo mobilnih telefona, to je moralo da se snima drugčije. Bilo je mobilnih telefona, nego... Nije moglo da nisu slikali. Mi smo malo ovaj razgovor preskočili dosta bitnih stvari, pa smo došli već do hapšenja Perišića. Mnogo je zanimljivije kako se odvijalo pre toga. Dakle, ovo je snimak, imamo ovakve 3-4 slike koje su mutljikave. Ovo su fotografije koje su nastale u kasarni u Topčideru. Njih je najvjerojatnije radio Zlatko Milošević, takođe podoficir Vojske Jugoslavije. I to su tajna vojna dokumenta, ja sam ih namerno zasenčio, jer to imam obavezu, ne smijem da ih prikažem. Ali sam želio da prikažem, ovo sve što sad prikazujete, to je KTD elaborat ili kriminalističko-tehnički dokument. Čekaj, ovi dokument su vojne tajne iako se nalaze na internetu. Jer je Haški tribunal objavio sve ove dokumente, jer je država Srbija i predala Haškom tribunalu da pomognu u osuđivanju i Perišića i svih srpskih generala. Predala je država Srbija i mnogo značajnija dokumenta od ovih. Ali hoću da vam kažem, suština cele priče... Ko je ovde? Ovo je general Perišić. I to je fotografija koja je jako zanimljiva, jer se na njoj jasno vidi da je general Perišić došao u trenerci, gornji i donji deo i dukserici. General Perišić je tom prilikom prema optužnici treba da donese ovoliku količinu dokumenata. To su ona dokumenta koja se malo pre slikana. Ta dokumenta su besprekorno neizgužvana, čista, ispeglana. Dakle, on ih je trebao preuzeti u vladi Srbije, doneti kući, ubaciti kod sebe, doneti kolima sa vozačem. Vozač je izjavio da Perišić ništa nije imao kod sebe. Predati ih Neiboru i da onda upadnu kobre da to uzmu. Istorija cele priče poseže neki 6 meseci pre ovoga, jako je zanimljivo. Šta se radi? Kad smo dobili pravosnažnu presudu i kad sam tad rekao pravnom timu da više sam ja u pravu, da to nije pravno pitanje, da treba da povedemo istragu u pravcu ko i kako je uradio, pre nego što bilo šta kažem, moram da se zahvalim javno. Ovo su dokumenta koja su nađena na stolu i koja su snimljena kamerom. Moram se zahvalim svim podoficirima i oficirima koji su imali hrabrosti da daju izjave pred notarom. Oni su sad dali pravila. Oni su dali izjave, oni su učestvovali u svemu ome. Nisu bili svesni ljudi u šta se upliću. Jer su oni mislili da je Perišić špijun, da si ti? Ne, oni su iz medija saznali posle nekoliko dana koji je razlog hapšenja. Oni su bili u pripravnosti negde od avgusta, septembra meseca, to je bio bataljon vojne... Oni smo mislili da se stvarno neki špijuni hvataju. Ne. To je bio bataljon vojne policije iz 46. zaštitne brigade. On je bio u pripravnosti nekih 6 meseci i tim za hapšenje, Kobri je bio u pripravnosti, nisu znali o kome se radi. Mislim, se radi o haškim beguncima, iskreno da budem. Da hapse nekog za Hag. Da, nekog za Hag. Oni kad su došli pred motel Šarić, samo je vođa tima, BM, njegove će inicijale iskoristiti, koji je bio vrlo korektan čovek. On je sat i po pred hapšenje znao koga hapse, ali nije znao razlog hapšenja. Inače, celu akciju je predvodio Dragan Telesković, delimično upoznat sa tim Velizar Velja Ranković i naravno Aca Tomić. Kad su uhapsili Perišića, ja baš čitam pre juče, evo tu mi je izjava koju je on dao večernjim novostima 30.5. prije pričom Aci Tomiću, sve što je rekao u toj izjavi, sve je slago. Ali sve. Dakle, on u toj izjavi tvrdi da su odatle otišli pravo u zatvor. Ne, odatle su otišli pravo u Topčider. Odvezao ih je čovek koji isto dao izjavu overenu kod notara, to je jedan divan momak, Zoran Đurić. Odvezao ih je u Topčider i u Topčider je rađen uviđaj, suprotno zakonu o krivičnom postupku. Na licu mesta apsolutno ništa nije nađeno i ništa nema. Ovaj snimak koji ste videli malo pre sa kamerama, gde vidite da je snimano sa kamere, dakle snimano je kamerom i snimano je fotoaparatom, snimao je stari vodnik Dejan Spasojević i te slike su jasne, čiste, u boji su, a ove su slike skidane sa ekrana pa nisu jasne. E, to je video snimak. To je video snimak za koje Aca Tomić kaže da postoji 5 minuta i mi smo svo vreme tražili taj video snimak. Evo, ja ga danas tražim javno, on postoji. Jeste ti video taj video? A naravno da nisam, da sam ga video, bili bi svi oslobođeni. E, sad, taj video snimak je kao bioskop. Prikazivan u palati... Ne, pričamo o potpuno različitim snimcima. Na video bio. Video snimak hapšenja generala Perišića i Johna Neibora nije video niko, zato što na tom snimku nema dokumenata. A video snimke koji su oni prikazivali u bioskopskoj varijanti ponovo radi Đenka... U palati pravde. Tu je bila cela vlada, i Đinđić, i Koštunica. I oni su svi se složili da generala Perišića treba streljati, ali nešto predaje Johnu Neiboru neke poverljive materijale, nego što kaže. Da su se vlasti u Srbiji posle 5.
oktobra dočepali koji kakvi kriminalci, narkodileri i šveceri cigara. Da se oni viđaju po Šilerovoj, po razne, u Surčinu, da su tu privatni zatvori, da je ovo mafijaška država formirana ovde, to je pogodilo sve njih. Je Perišić se slagao? I sve su se dogovorili da mu skrše vrat. Onda su počeli da izmišljaju. Te Neighbor daje Perišiću neki koverat. On broji pare. Onda su se smejali. Evo, Zoran Đinđić meni rekao, kako se ovaj, kaže, jeftino prodao za 2.500 dolara. Ovaj kaže, ma, prodao se za 500 dolara. Taj snimak ne postoji. Jeste ti video taj snimak? Ne. Moramo, on broji pare? Moramo preko što nastavimo da vratimo emisiju u ozbiljne tokove. Čeka, ovo su informacije iz prve ruke, ništa ne izmišlja. To su kafanske priče. Dakle, dobra strana loše presude jeste što je definisala, što bi pravnici rekli, biće, krivično biće, šta je, zašto ti sude. A Perišiću u optužnici ne stoji nigde nikakav novac. Zar mislite da optužnica Vojnog suda ne bi to obuhvatila? Čekaj, ali ima snimak da on uzima pare iz kovera, da broji pare? Pa naravno da nema. A Perišić da živi u garsonjeri, putuje autobusom na svako suđenje. Znam da se vrati u rodnu kuću, u Koštuniće, da su mu oduzeli kuću koju je dobio kao načelnik generalštaba, da je morao da plati suđenje u Hagu na kome je prvo osuđena 27 godina robije, a posle je oslobođen, da je jedini čovjek iz Srbije koji je platio svoje suđenje u Hagu. Nema koga nije pritiskao, da li Amerikanci, Haški tribunal, država Srbija, to je jedna tragedija našeg vremena, sudbina generala Perišića. Inače, jednog od najvećih komandanata u ratovima 90-ih, jedinog čoveka koga je Ratko Mladić priznavao za većeg komandanta od sebe i kome je raportirao. Nije raportirao ni Karadžiću, ni Slobodanu Miloševiću, jedinog čoveka kojega je on priznavao, bio general Perišić. Pa danas se često puta za 9. januar setimo Republike Srpske. Republika Srpska ne bi postala bez nekog Perišića. Dakle, u doba sankcija koje su uvedene, ako ne varam, 1994. godine, ranjenici iz Republike Srpske su lečeni na VMA, zahvaljujući načelniku generalštaba i njegovom odobrenju. Dakle, opet da se vrati... On je pomagao Mladiću i mimo dozvole Slobodana Miloševića. I kad mu je zabranjivo Milošević, kad je Milošević pustio i Karadžića i Mladića niz vodu, general Perišić ih je pomagao i sačuvao Republiku Srpsku. To ljudi sada zaboravljaju. General Perišić je pomagao Republiku Srpsku i ljude koji žive u Republici Srpskog, nevezano kakva je politička opcija tamo. I to rade profesionalni časni oficiri. Generalu Perišić je ovaj narod vratio na potpuno pogrešan način. Mi moramo se vratiti opet na ovo što jeste u krajnjoj liniji glavni balast koji njega pritiska. Perišić je osuđen za jedan jedini dokument od 11.10.2001. godine koji nije dao jer nije ga mogao dati. Prvo, nisam ga ja imao pa ne mogu ga imati ni on. I bukvalno takva je tehnologija. Taj dokument nije pronađen u vladi Srbije. Ti si bio taj dan kad vršen pretres sticajem okolnosti. On nije nađen u vladi Srbije. Jedini dokument koji nije ni fotografisan na ovim fotografijama. Gde je nađen? Ne nađe nigde. On je upisan samo u potvrdu oduzetim predmetima. E sad moraš, mislim, dozvoliti minut. Zoran Đurić koji je vozio Maricu i koji je dovezo Perišića do Topčidera i Neibora do Topčidera je u svojoj izjavi koju je dao kod notara rekao ovako. Ja sam bio svo vreme u kancelariji kad je saslušao Neibor i kad su pravljene potvrde oduzetim predmetima. Ja sam dostavio te potvrde, možete ih pogledati. Urađena je jedna potvrda sa 62 oduzeta predmeta, obliče predmete kao što ih i vi ja imamo kod sebe. A onda je Bujišić izašao iz kancelarije... Evo, ovo su predmeti koji su uzeti... E, bravo. Onda je Bujišić izašao iz kancelarije i doneo je novu potvrdu koju je Neibor odbio da potpiše, u kome su navodna tajna vojna dokumenta... Dodati ti dokumenti o kojima govoriš. Doneta posle 20 minuta, imate živog svedoka. On nije hteo da potpiše. Pa napisao je da je to krajnje neprofesionalno, to nema nikakve veze sa njim. Ajmo sad se vratimo na neku logiku. Neibor je dolazio u vladu Srbije, tebi je to poznato. Evo, američki ambasador Bill Montgomery doveo je jedanput Johna Neibora i predstavio ga da je to oficir za vezu za sve stvari koje oni imaju mogu da se žale njemu da s njim sarađuju. On je bio ovlašeno lice, oficir za vezu sa vladom Srbije.
Znači, nije on nikakav padobranac, nikakav agent, nego čovjek za vezu. A vi, on ima akreditaciju. Kad imate akreditaciju, onda se zna čime se bavite. Ne mislim ja da branim Neighbor. Evo sad je ovo slika, recimo, sa diplomatskom poštom. Evo samo prvo da objavimo da je John Neighbor prebačen iz Beograda posle hapšenja kad je pušten u Budimpeštu predaci i ubrzo je objavljeno da je poginuo u saobraćajnoj nesreći. Međutim, njemu je promijenjen identitet, javlja se prijateljima u Beogradu, javljao se i ovih dana i ti si pitao da li bi mogao da svedoči, on kaže ne mogu da svedočim pošto sam mrtav. Objavljeno je da je John Neighbor poginuo, a ovaj čovjek koji je on, sad se zove nekako drugi, ratovo poskoje po Siriji, po raznim zemljama, možda učestvovao u ubistvu Gaddafija, Sadama Huseina, ko zna gde je sve bio, ali ko zna kakvim imenima. Da, vlada Sjedinjenih Država je nama odgovorila i taj dokument imate tu, odgovorila naše traženje. Ne, ne. Naše traženje da on svedoči. Vlada nam je odgovorila da je zahvalna vladi Republike Srbije na zajedničkoj borbi protiv međunarodnog kriminala, ali da vlada Sjedinjenih Država ne učestvuje u politički montiranim procesima. Takva je funkcija. Tako je odgovorila naše ministarstvo inostranih poslova, imate to u dopisu. I ako želimo dalje nešto da pitamo njih, da se obratimo njihovom advokatu, imate kontakt njihovog advokata, pa možete ga pitati kao novinar. E sad, da li je Zoran Đinđić pustio Kobre da uvedu vezanog Perišića bez pertili u njegov kabinet i da izvrše premetači u njegovog kabineta? Iako je znao da je on sledeći za hapšenje. Ne, Zorana Januševića su kontaktirali... On je njegov bio savjetnik za bezbednost. Da, i to su kontaktirali ljudi iz suda, jer to je sad sudska stvar, pretres po nalogu istražnog sudije. Sa sudskim nalogom. Tako je, sa sudskim nalogom. Vlada Srbije nije imala obavezu da to dozvoli, iz nekog razloga je dozvolila i pretres je obavljen kako je obavljen i to nekih posebno spornih stvari nema. Znači, jedino je sporno što na tom mestu nema ni jednog jedinog dokaza da je Perišić išta dao. Neighbor je dolazi u vladu, mogo je to da uzme u digitalnom obliku, mogo je da stavi u diplomatsku poštu i da izađe da mu ne može niko ništa. On išao po svim kabinetima, niko ništa. Pa da, ali on je uzeo ovako 30 dokumenata i stavio u pantalone Perišića i iz Perišića i pantalona izvadio. Imate svedočenje Perišićevog vozača Glinkića koji je sedeo pored njega i to svedočenje sam dostavio, koji je došao sa Perišićem, dovezao Perišića tu i rekao da Perišić ništa nije imao kod sebe. Sedeli su zajedno, naručili piće, u tom trenutku je ušao Neighbor, Perišić je seo za susedni sto sa Neighborom. Glinkić je rekao ništa nije izvadio, ništa nije dao. Tad su ušle Kobre i uhapsili ih. Imate svedočenje operativca koji je celu muljažu i napravio, Dragana Teleskovića, i njega sam dostavio, koji kaže na naše pitanje u sudu, jeste vi videli da je Perišić nešto dao? On je rekao, mi u množini nismo videli da je išta dao Neighboru. Se postavilo uopće pitanje, pa zašto ste ih hapsili? Šta da niste ništa našli u torbi? Hapsili zašto su izašli popiju piće? Dakle, ovo je jednostavno za dokazivati ukoliko ova država želi da dokaže to. Ukoliko mi smo dobili minimalne zaprećene kazne. Sada se pokrije bruka koju smo imali. Naš čeka i Evropski sud za ljudska prava, koji svakako neće prihvati ovakav način. Da li je ova presuda pravosnažna? Vi dobijate presude i idete u zatvor. Tako je. Imate li vi neki vanredni pravni lek na osnovu ovih potpuno novih dokaza koje ste pribavili u međuvremenu? Svi ti ljudi koji su na bilo koji način učestvovali, oni su sada, evo, posle 20 godine, prvi put dali iskaze o čemu se radi. Oni u ranijem delu procesa nisu govorili. Niko ih nije ni zvao. Ne, znate kako su to odradili? Neki od njih su svedočili da mi nismo pojma imali da je kriminalističko-tehnički dokument falsifikovan. Nama je sad čovjek koji je potpisao to, Momčilo Milosavljević, potvrdio. Imamo veštačenje da je falsifikovan. Znači, fotografije koje su izvorno dostavljene Upravi bezbednosti su zamenjene sa ovakvim fotografijama koje ne vidite ništa. Mi sad tražimo, dajte nam originalni kriminalističko-tehnički elaborat. Dajte nam taj video snimak sa kog ste vi skidali slike. I rešimo sve probleme. Ako se vidi da postoji jedan taj nivojni dokument na stolu kod Neighbora, ja danas popodne idem u zatvor. Nije to nikakva kazna, to je slobodnjak si i tako i tako. Hoću da vam kažem, dakle, država ima mehanizam kod sebe da sad iz arhiva Vojno-bezbednostne agencije izvadi snimak kog sam vam upravo pokazao i da pusti kod vas na televiziji na kom se vide da li imaju ta dokumenta ili ne. Kad se radi elaborat, onda se sve vadi, gledali se to milion puta na sto, fotografiše u gro planu, pa se fotografiše, fokusira na ono što treba.
ljudi koji su radili laborate nisu znali zašto se hapse, pa nisu znali šta treba da snime. Oni su iz novina saznali poslije dva dana zašto je Perišić uhapšen. On su bili ubeđeni da je uhapšen zbog poternice Hrvatske, da je osuđen na 20 godina zatvora. Zamislite sad... Ili po novu Haškog tribunala. Nisu... Haški tribunal još tad nije počeo sa tim velikim optuživanjima. Hapšenjima generala. I mate, kad ste pomenuli Haški tribunal, Perišić je otišao 2005. godine na taj prvi intervju, kako oni kažu, u Haški tribunal. Imate presretu tu depešu koju sam dostavio od Wikilinsa, gde se kaže da Perišić je neupotrebljiv ili je vrlo agresivan, ne želi da svedoči protiv Miloševića i Ratka Mladića. Ne, oni su tražili da svedoči protiv Miloševića i Ratka Mladića. Oni su tražili suštinski jednu stvar, a to je da Perišić prizna efikasnu komandnu odgovornost nad Ratkom Mladićem. Da je on komandant Ratka. Tako je. Onda bi Srbija bila direktno odgovorna za navodni genocid. On je znao da bi to bilo priznanje koje bi Srbiju optužilo za ratnu štetu, genocid, sve. Dakle, Perišić je želao da uradi štetu Srbiji, imao idealnu varijantu. Imao je ponuđenu nagodbu na 10 godina zatvora. Kad izašao iz Haškog tribunala, što se vratio u Srbiju? Pa mogao je da ode kod svog sina u Nemačku, zatraži azil ili da ostane tamo. Ne, vratio se 80 godina da robija ovdje. Dakle, mi samo tražimo jednu stvar. Dajte nam originalne fotografije i dajte nam snima hapšenja. Zašto je Perišić prvo optužen u Hagu? On je osuđen bio. Perišić je optužen... Ne, osuđen je prvo. Da, on je osuđen na 27 godina s tim što je... Ispalo je da on glavni komandant ratova 90-ih, od Hrvatske do Bosne do svega, da je on komandovao svim, i Mladićem i svim počinjenim. Perišić je u Haškom tribunalu bio optužen za tri stvari. To je opsada Sarajeva, granatiranje Zagreba i događaje u Srebrenici. U prvoj varijanti je osuđen bio na 27 godina i uopšte mu to teško nije palo. Možete vidjeti snimke kako izgleda. Ovo mu je jako teško palo. Ovo da je američki špijun. U drugostepenoj, posle žalbe gospodina Novaka Lukića, on je oslobođen. S tim što je odležao 7 godina, skoro preko 6 godina odležao. Čekaj, zašto njemu uzeli imovinu? Zato što Haški tribunal, bez obzira da li si oslobođen ili nisi oslobođen, traži da platiš troškove Haškog tribunala. Iako si oslobođen. I, recimo, to isto javnost naša ne zna. Čekaj, zašto uzeli samo njemu kuću? Nikom nisu uzeli ništa. Zato što su procenili da on ima višak imovine. I tako da je on posle... Pa on nije ništa prenosio na drugo. On je imao tu jednu kuću, došli su izvršitelji iz Haškog tribunala i iz Srbije, izvršili procenu te kuće. Čekaj, izvršitelji iz Srbije isto. Iz Srbije, tako. Izvršili procenu te kuće, on je dugo, sad možda ću pogrešiti nešto malo, prema Haškom tribunalu 120.000 evra. Prodao je kuću, platio to, kupio garsonjeru u kojoj živi i nikad nije tužio državu Srbiju da traži nadoknadu za to. Dakle, branio je interes Srbije tamo, odbranio ga, vratio se ovde, platio se... I uhapšen i suđen kao američki špijun. Tako je. Je li ima logike? Pa nema, o tome će se snimati filmove i pisati... A ne treba se snimati filmove. Ja pozivam državno rukovodstvo, neka prikažu film hapšenja generala Perišića. Javno, u bioskopu. I nemo nikakav problem. I on će pokazati da li on dao dokumente ili nije dao dokumente. Zašto bi to radio kad su dokumenta sad bila u digitalnoj formi, sad će da prebaci u analogno nosi u restoran, gde u trenerci, videli ste u čemu je bio obučen. Kako to da predaje? Pokušajte vi to. Nijedan dokument izgužvan nije. I svi svedoci... Kako su oni ubačeni, ti dokumente? Ubačeni su u kasarni u Topčideru. Oni nisu bili u motelu Šarka. Naravno da nisu bili. To je pakovanje i zato su Amerikanci rekli da oni neće u politički montiranim procesima da učestvuju. Pa da, ali dokazivanje je propisano zakonom o krivičnom postupku kako se nešto radi. Ovde je sve urađeno suprotno zakonu o krivičnom postupku. I dan danas... A zašto ti ljudi tek posle 20 godina su se usudili da kažu u čemu su učestvovali? Ima dva razloga. Oni su je bojali. Ne. Ne, ove ljude, sve koje sam pomenuo, to su podoficiri i niži oficiri koji ne jure karijere i ne boje se ničega. Znači, odgovorno tvrdim, neke znam iz škole, ne boje se apsolutno ničega. Ti ljudi nisu znali da su zloupotrebljeni. Neko je rekao, urađen je krivično-tehnička dokumentacija, ali oni ljudi nisu gledali šta je unutra. KTD dokument je promenila uprava bezbednosti, ne vojna policija. I današnji načelnik uprave vojne policije, Matić, može biti ponosan na svoje policajce. On nema čega da se stidi. Ali ne treba da opstruišu ovo što mi pokušavamo da dokažemo, mi nemamo službeno ovlašćenja. To oni treba da urade. Dakle, njima je u interesu. Ovde su trojica ljudi zloupotrebili celu državu, Vojno-bezbednostnu agenciju i današnju upravu vojne policije. Šta je bio interes? Govori se da je to bilo vreme kad je Koštunica nekoliko puta pokušavao da postane predsjednik Srbije. I uvek niti je dovoljno izašlo ljudi. To je bilo i komično malo
iz 3-4 puta nije postao predsjednik Srbije i tad je general Perišić poželio da bude predsjednik Srbije. I ja sam tad razgovarao s njim i on je smatrao da treba neki ozbiljan čovjek, znači generalštaba koji je završio dva fakulteta, koji uliva poverenje, koji je heroj borbe za odbranu srpskog naroda, da taka, da on treba da se kandiduje. To je bio njemu optužnica. Da slučajno se ne umeša u predizbornu aktivnost za predsjednika Srbije. I to je bio signal za Koštuničin kabinet odakle je krenula ova čitava priča. To je sekundarna stvar. Primarna stvar je bilo rušenje Zorana Đinđića. Već 20. marta se oglasila Demokratska stranka Srbije tadašnja sa zahtevom da cela vlada podnese ostavku. Kao izdajnička. Kao izdajnička, tako je. Dakle, cela vlada. Imate... I to je uvod u ubistvo Đinđića. Da, imate nešto što ste i vi malo eksploatisali ili gotovo ni malo. Dakle, protiv Ace Tomića je podignuta pravosnažna optužnica za ubistvo premijera Đinđića. I u njoj jasno stoji da je Zemunskom klanu dostavljao stenograme prisluškivanih razgovora, da je obećao da vojska se neće mešati ukoliko JSO bude demonstrirao i bude krenuo na vladu Srbije i tako dalje. Zamislite da današnji načelnik VBA prima Belivuka. Kao što je on primao tad ljude iz Zemunskog klana i u svom stanu. I Legiju i Dušana Spasovića. E, takav čovjek je kreirao... I koji su mu poklonili mobilni telefon. Tako je, takav čovjek je kreirao u aferu. I on je kredibilan, je li tako? Odlično. Dakle, takav čovjek ne bi bio kredibilan apsolutno ni za šta. Na kraju je završio u zatvoru, zatvora se spaso i ovakve optužnice, zahvaljujući tome što u decembru Koštunica pobedio 93. godine, 94. postao premijer i direktno iz zatvora Radeta Bulatovića postavio za šefa BIA. To ne postoji nigde u svijetu. Ali poslao mu je dok je bio u zatvoru... Srce parajuće pismo. Da su oni zajedno i kad ćute. Tako je. To je poruka da ćute. Odlično. Ali evo, hvala Bogu... Čekaj, je ta poruka nešto značila posla? Nekom suđenju? Ne. Ne, znate, suđenje je bilo zatvoreno za javnost. A optužnica nije tražila suđenje bude zatvoreno za javnost. Mi smo potpisnici, mislim, neke konvencije iz 53. godine o zabrani tajnih suđenja. Jer vi... A čekaj, i ovo sad suđenje je bilo tajno? Sve je bilo tajno. Znači, sve je bilo tajno. Iako ništa od ovoga nije ni vojna, ni državna tajna, jer ima na internetu. Tužilaštvo je tražilo da samo bude zatvoreno za javnost u onom delu gde se čitaju eventualno tajna vojna dokumenta. Tajna vojna dokumenta nisu uopšte čitana. Kao što je u Haškom tribunalu na tom prekine se emisija, idemo sad, ako je nešto bitno. Čujte, zatvoreno za javnost ako moja supruga svedoči. To je ludost. To je ludost. Kako će Evropski sud reagovati na tako nešto? Pa tako što će udariti po ušima opet našu nesreću zemlju. Veštaci na suđenju su bili oficiri. Što opet suprotno ZKP-u? ZKP ne dozvoljava da oštećena strana ima veštake. Zamislite sad, čovjek ko radi kod mene u firmi je veštak, u mom slučaju. To je besmislica. I to će opet da padne. Dakle, apel je da naše društvo, naša država, naši sudovi preispitaju ovo, vide šta je ovde tačno, šta nije tačno, da ne idemo na Evropski sud za ljudska prava, gde ćemo opet... Je može da se nastavi suđenje u Srbiji? Kao vanredni prava, kao novi dokumenti? Da, mi smo podneli zahteve, odnosno Perišić je već podneo zahtev za reviziju postupka na bazi svih ovih dokaza. Ovih novih dokaza. Apsolutno. Ovo su potpuno novi dokaze. Potpuno novi dokazi, da, i mislim da... I menjaju potpuno činjenično stanje. Imate žive svedoke koji su bili tu kad se hapsili. Da ništa nije uzeto. Imate izjavu šefa tima koji je predvodio hapšenje. Imate čoveka koji je radio kriminalističko-tehničku dokumentaciju. Mi smo tražili njegovo svedočenje, nama je ministarstvo odbrane odgovorilo, evo ovdje imamo kod sebe, date, mi ćemo to da damo ukoliko bude sud zatražio. A član 19 ZKP-a kaže da su dužni da dostave sve ono što traži sud, tužilaštvo i okrivljeni, a da je u interesu njegove odbrane. Ja ne mogu da uđem u državni arhiv. Dakle, oni samo treba da dozvole Dejanu Spasojeviću da svedoči. Koji hoće da svedoči? Jer on je još uvek u aktivnoj službi i se otišao u penziju. Tog trenutka Dejan Spasojević će reći šta zna. Ne znam ja šta on zna. Ali je svakako on radio te fotografije. Od 16 njegovih fotografija samo su 3 fotografije tu. I da te 3 fotografije... Čekaj, ovo postoje, ove slike što si puštao, iako je to zasenčeno, ne vide se lica, je to po zakonu tako da se ne vide lica? Ne, ja sam to zasenčio, zato što je ponižavajuće da jednog načelnika generalštaba vežete sa rukama iza leđa. Je ovde vezan, Perišić? Da, vezan sa rukama iza leđa. Bilo bi dobro da pustite sliku broj 5, ako nije problem. Ajde, da vidimo sad dalje. Ako nađete, to je slika sa strelicama, sugestivna, 5A, ako se ne varam. Nema veze kad je nađete. Ej, nađete, a šta je na toj slici? Obrati pažnju. To je slika koju je uradio Dejan Spasojević i koju je Dragan Telesković
iskoristio da prilikom falsifikovanja kriminalističko-tehničke dokumentacije strelicama crvenim flomasterom označi navodno tajna vojna dokumenta. Režija, dajte, listajte ove slike da vidimo, da nađemo. Ne, već, kad nađemo, sad ću vam reći da stanete, listajte slobodno, još idite. Ovo je Neighbor. Ovo je Neighbor, da. Ovo su tajna vojna dokumenta koja sam morao zastaviti, znači ne znači ništa. Ovo je šta je nađeno na stolu. Ovo je šta je nađeno na stolu. To je sa kamerom. Ne, ili stašni izvaj iz džepova, je tako sve to. Kišobrani i slične stvari. Nije prikazana ova fotografija. Današnja tehnika vam omogućava da to što su oni tvrdili, da je tajni vojni dokument, to možete uveličati. Kad smo mi to uveličali, evo, to je uprostika koju vidimo iza vas na ekranu. Da. Ovamo, gde je strelica, promenili se sad. Evo i na LED ekranu. Evo je tamo, iza, evo. Promenili se ova prethodna što je bila. Da, a to je ova žuljka stel. Vi to kad uveličate, ono što su oni označili strelicom, kad to uveličate, vidite da je u pitanju istorijski dokument nastao holokaustu iz 1941. godine. Ova slika levo, ne znam zašto je stalno pomeraju, levo na LED ekranu. Da. Ona vidi se tamo. Vi vidite da to nije nikakav tajni vojni dokument, nego je to dokument koji nosi oznaku 00896, koji je vraćen Neighboru, jer je to istorijski dokument sa nekog seminara. Nema nikakve veze sa tajnim vojnim dokumentom. A oni su to označili kao tajni vojni dokument i na bazi toga je suđeno. Vi to kad uveličate vidite da je na engleskom i vidite da se pominje Tel Aviv i holokaust 1941. godine u Poljskoj. Iz drugog svjetskog rata. Iz drugog svjetskog rata, da. Kakve veze to ima sa Perišićem? Uzmite, uveličajte pa vidite. A to je ključni dokument? To je jedini dokument na kom se vidi snimak tajnog vojnog dokumenta. Gde je sugestivno Dragan Telesković stavio strelicu po nalogu Tomića, to se inače ne radi. Kad vidite krv na podu, ako niste sigurni urađena DNK analiza, vi stavite crvena fleka, crvene boje. Šta je? Otkud mi znamo? Oni su ovde stavili da se radi o tajnom vojnom dokumentu. Pogledajte, on je skroz podvučen ispod. Evo, vidite? Njega kad uveličate i kad uveličate sa još jednom slikom i spojite, vidite da se radi o engleskom dokumentu istorijskog karaktera. Nema nikakve oznake tajnosti. Iz drugog svjetskog rata. Pa daj, on je vraćen Neighboru. 8 dokumenta je Neighboru, 8 papira ovako je oduzeto i to mu je vraćeno. To nema nikakve veze sa tajnošću. Perišić je osuđen samo za jedan jedini dokument. Evo, general Perišić objašnjava kako su ga uhapsili, pa ćemo nastaviti. Kad si ti uhapšen? Ti si uhapšen za vojnu tajnu. To je knjiga koja je bila zabranjena da je izdaja državni tajni, o tome se snimao i film. Je to ima veze sa slučajem Perišića? Preko što te govorim na to pitanje, jako zanimljivu temu počeo Perišić, a i ti si je načeo sa pitanjem novca, ja sam dostavio danas potvrdu o ovim predmetima. Kod Perišića je pronađeno 1400 dinara, imate ih u potvrdi. Dinara? Dinara, 1400 i to. Jedna novčanica od 1000 i dve po 200. Imate brojeve novčanice. Nikakve 2500 dolara. Imate, možete slobodno pustiti sad to. Da mislite koje su to laži? Vrte se 20 godina. 1400 dinara sa brojem novčanice i vraćenom koje pušti iz pritvora. Kod Neighbora je pronađeno 10 novčanica od po 100 dolara. I ukupno kod Neighbora je pronađeno 1400 dolara. Ti si žive u Americi, znaš šta znači 1400 dolara za diplomatu, to je otprilike neki džeparac koji se daje deci. To je sve što je kod njih nađeno. Dakle, zašto bi... Ali nikom pare nije dao. Kakve pare? Pa zašto bi Perišić vodio vozača da mu bude svedok pored stola? Još nešto morate imati u vidu. Perišić je bio u to vreme na vrhuncu svoje popularnosti. Bio je potpredsednik vlade. Došao u jedan restoran udalje na periferiji Beograda. Zamislite da danas dođe Gašić, recimo, na Umku u restoran. Pa svi bi gledali u njega, je li tako? Zajedno sa svojom pratnjom. To je bilo i gostiju, bilo je... Naravno je bilo gostiju, bili su konobari. Šta su radili po ZKP-u? Pa bili su obavezni da tu urade popis, da uzmu dva svedoka, evo sad njih dvojicu, recimo, iz kamere uzeli. Je svedočio neko od prisutnih gostiju? Ne, nisu, ni od koga uzeli ništa. Pa šta da svedoče? Oni su te ljude izolovali, doveli su ih u kasarnu, kasarni napravili uviđaj, po ZKP-u su bili obavezni da tu urade uviđaj. Imate, ZKP kaže u posebnim uslovima kad možete raditi na drugom mestu. Ali ste obavezni da sve što oduzmete, spakujete u posebnu omoticu, stavite službeni pečat, onaj od kog si oduzeo da stavi on svoj pečat ili potpis i to se sa njim transportuje do mesta gde se radi novi uviđaj. U ovom slučaju torbu je uzeo sa sobom Telesković, imate izjavu kapetana BM koji je bio šef tima za hapšenje, imate izjavu vozača Marice Zorana Đurića koji kaže da su Perišić i on dovedeni bez torbe, da je torba došla Opela Astrom koju je vozio Telesković, odakle obavestio svog šefa po stručnosti i po piću, da je sve u redu,
i uviđaj rađen u kasarni. A ne ovo što Aca kaže rađeno je na licu mesta. Uviđaj nije rađen na licu mesta. Da rađen na licu mesta sve bi se znalo. Nego čekaj, tek su u kasarnu doneti dokumenti koji su trebalo da tere te Perišića. I priključeni su predmetu. Kad je krenulo praćenje generala Perišića od septembra i nas, mi smo dobili tu informaciju 15. septembra. Ti znaš ko mi je dao. Nećemo ga pominjati. Visoki oficir naše službe bezbednosti. Ja sam tu informaciju preneo Perišiću. Međutim, Perišić je smatrao niko neće upasti u vladu. Perišić je malo povukao ilegalu po tom pitanju, po pitanju kontakata, ali je znao da je veliki sukob između Đinđića i Koštunice, nije bio neko ko je neobavešten. On je u to vreme bio potpredsednik vlade zadužen za nacionalnu bezbednost. Predsednik... Ne, tad je Koštunica očekivao da će Perišić biti na njegovoj strani, a ne na strani Đinđića, jer je on smatrao da Perišić može da mu pokvari kontrolu nad vojskom koju je imao preko Ace Tomića i Pavkovića u tom času. Pa znate šta, DOS je nažalost borio se između sebe ko će da pribavi više istomišljenika da bi napravio neku svoju buduću koaliciju, jer se znalo da 18 stranaka ne mogu... Jer je to bila borba za vas. I ko će kontrolisati vojsku, ko policiju, tajne jedinice i tako. Perišić je inače bio kod Koštunice pred odlazak u Haški tribunal. Perišić se dobrovoljno predao Haškom tribunalu. Bolje bi bilo da nije, ispostavilo se da bi bolje bilo, ali... Šta mu je rekao... Koštunica mu je rekao da je afera nameštena i da neće od toga biti ništa, uz uslov da se preda Haškom tribunalu. Perišić bi se inače predao Haškom tribunalu. Nije, kako? Koštunica traži da se on preda Haškom tribunalu i kaže da je ova afera, ovo, agencije... Da od toga neće biti ništa. Da je to sve namešteno. Možete pitati Perišića, ja sam to čuo od njega. Ja nisam pristao tom sastanku. Ali svi su išli kod Koštunice na razgovor koji su dobrovoljno predali. Dobili su pratnju aviona, dobili su pristup nekoj dokumentaciji, dobili su podršku da dolaze u posetu i tu se priča završila. Zanimljivo da Perišić nikad nije htio tuži sopstvenu državu da mu nadoknade štetu. A uzeli mu kuću? A uzeli su mu kuću, uzeli su mu zdravlje, uzeli su mu sve što su uzeli. Mi tražimo, prikažite film, prikažite sa lica mesta. Imate svedočenje tih momaka. Bilo bi dobro, recimo, vi ste televizija s nacionalnom frekvencijom i druge televizije s nacionalnom frekvencijom, da na ovu temu u ovom trenutku uradi jedan dobar dokumentarac, gde će svedočiti ovi, da li osenčeni, da li neosenčeni, koji su bili na licu mesta. Sad je VBA u ovom trenutku počela da, umesto da se okrene ko je falsifikovao i zašto je falsifikovao, sad su počeli ponovo da prate mene i da se raspituju da li ja mogu da oborim tu presudu sa ovakvim dokazima. Ne vidim razloga zašto to ljudi rade. Oni nisu učestvovali u tome. Ova vlast, trenutna, ni jednim jedinim gestom... I šta nije briga neka konstrukcija... A ni jednim jedinim gestom nisu doprineli da mi budemo u poziciju u kojoj smo bili. Pa čak većina medija nisu ni preneli tu presudu kakva je bila. Zanimljivo da recimo sudija koja nam je sudila je mesec i po dana pred završetak suđenja, Nataša Albijanić, unapređena u sudiju višeg specijalnog suda, gde je plata oko 3000 evra i 33 meseca beneficije. A kome je u interesu da osudi Perišića? Morate pitati nju. Te pitati nju. Druga sudija Bojana Paunović u Vrhovnom kasacijenom, u ovom apelacijenom sudu, je sad unapređena i poslata u kasacijoni sud. Kakva slučajnost. Dve presude i evo gde je završila. Znate ko je nama bio sudija izvestilac? Dušanka Đorđević, supruga Aleksandra Đorđevića, načelnika 6. uprave Slobodanove službe državne bezbednosti. Onaj koji je Pavković donao spisak ljudi koje treba ubiti. Ne Pavković, nego Aci Vasiljeviću, 40 ljudi koje je trebalo likvidirati. On je sada advokat. On je sada advokat. A znate kako je postala mu supruga? Tako što je u toku sudskog procesa se zaljubila u advokata koji je branio ubicu policajca. I pred izricanje presude izuzela se i venčala se sa njim. Takvi ljudi su nam sudili. Vuk Tufekđić je bio vojni istražni sudija. Aca Tomić optužen... On je bio iza ubijene gardiste. Tako je. Aca Tomić optužen za ubistvo premijera Đinđića je najveći kontraobaveštajac ove zemlje. Pa treba zemlja se raspadne ako je najveći kontraobaveštajac ove zemlje. Dobro je ovoliko što je ostalo. Dobro je ovoliko što je ostalo, pravo ste. Ali ti si hapšen. Da se vratimo na to. Ja sam uhapšen kod kuće to večer. I odveden sam u upravu bezbednosti. Sekulić uhapšen kod kuće. Sekulić je dva put vođen na poligraf. Oba puta je prošao poligraf. Radi se o ekstremno pametnom čovjeku. On ima koeficijent inteligencije nekde oko 160. Zanimljivo, kod njega, recimo, on je tad bio potpukovnik, magistar informatike, pred činom pukovnika, pred odbranom doktorata, suspendovali su ga. 20 godina je čovjek pod suspenzijom, prima platu vojnika po ugovoru, 16. platna grupa, sad je na jedvite jade otišao u penziju, ali ne moguće otići u penziju pod suspenzijom, nije zakon to predvideo, znači suspenzija traje kratko.
On je 20 godina uporan da svako jutro oblači staru uniformu, jer mu nisu dali službenu legitimaciju da može kupi novu, i ide na posao. Zamislite kako je pojaviti se na poslu kao izdajnik u vojsci. Odlazi, na kraju ga prekomanduju u vojni muzej. Iz vojnog muzeja otišao u penziju. Ja mu se divim. Ja bi napustio svakako. On 20 godina zna da nije kriv. A ti si suđen za knjigu Vojna tajna, snimljen i film o tome. O čemu se radi? Sad nije više zabranjena knjiga. Knjiga Vojna tajna je nastala kao produkt mog ogorčenja. Zoran Đinđić, to imate svjedočenje Njuševića, dostavio sam ga. Zoran Đinđić nije vodio računa o ličnoj bezbednosti. On je bio političar, filozof. Ne znam sad da li više političar, da li više filozof, ali po pitanju bezbednosti to je njemu bilo periferno interesovanje. I recimo sve te procene koje su rađene i koje je dobijao kao premijer, njih je čitao Zoran Janjušević i obično oko 12-1 sat noći bi odlazio kod njega na Dedinje da mu to referiše. Dakle, Đinđić nije obraćao previše pažnje na to. Kad su Đinđića ubili 13. marta 2000... Janjušević je na suđenju rekao da je on bio savjetnik za privatizaciju i da ništa o tome ne zna, iako ga je on mrtvog ubacio u kola. Nije. Na suđenju možda Đinđiću, ali u našem suđenju nije. Prosto to je bilo tako. Kad je Zoran Đinđić ubijen, ja sam iz revolta na brzinu na 2 mjeseca napisao knjigu gde sam zapravo iskoristio ona dokumenta zbog čega je vlada Srbije i vlada Crne Gore uzimala ih od vojske. A to su kriminalne stvari koje su se dešavali, koje su činili pojedinci. Ovoj državi je potrebna vojska, potrebna VBA, potrebna vojna policija. Ali oni nisu potrebni ljudi koji to zloupotrebljavaju. I što se pre takvih ljudi i tog balasta otarase, pre će moći da obavlja svoju funkciju na normalan način, ne troši energiju na neke gluposti. Dakle, takva je knjiga kao takva nastala. Branko Krga je u to vreme bio načelnik generalštaba, pozvao je mog brata koji je bio vojni ataše u Beču i rekao mu, zove Vladana, napisao je neku knjigu, uhapćemo ga ako objavimo. Ja sam tu knjigu dostavio Jovanu Prijiću koji je bio specijalni tužilac, ne znajući da će Jovan Prijić istog momenta da odnese Branku Krgi tu knjigu. A meni je Jovan Prijić u prisustvu Sneže Malović u specijalnom sudu rekao da ima čvrste dokaze da je vojska upetljana u ubistvo premijera Đinđića. Podigao je optužnicu protiv najveće kontraobaveštajce svih vremena, Ace Tomića. Ona je postala pravosnažna, a onda kada je Koštunica pobedio, ona je volšebno izbrisana, ne obrazloži zbog čega, koje su to nove okolnosti nastale. Javnost uglavnom o tome ćuti. Boris Tadić je u to vreme bio ministar odbrane i sad je veliki znak pitanja da li je Krga upravljao Borisom Tadićem ili Boris Tadić Krgom. Bili su tu uzajamno akcije i reakcije iz mladosti jednog i drugog. Ja sam završio u pritvoru, bio sam 30 dana u pritvoru, Savet Evrope je tražio da budem oslobođen i to je možda jedini put da je Savet Evrope imenom i prezimom, on se načelno oglašava zaštiti novinara kao profesiju i tako dalje, su tražili da budem oslobođen. Ja sam 30 dana, nikome ništa nije pitao, nisam slušavao, 30 dan pušten i otišao sam kući. Ta knjiga, i za tu knjigu je podignuta nova optužnica za isto krivično delo, za odavanje istih vojnih tajni, što opet apsurd svoje vrste. Ja sam na suđenju u aferi Periš branio se sam, pa mi je određen advokat po službenoj dužnosti. Branio sam sam iz protesta, zato što znam da to nije bilo tako. Odredili su mi advokata koji je profesionalac i koji se sa mnom sprijateljio i sad mi je advokat nekim drugim postupcima, ali sam ja imao advokata po službenoj dužnosti. I za knjigu sam oslobođen i od strane sudije Albijaničke, a knjiga mi je vraćena negde 2008. godine. Siniša Važić, tadašnji predsjednik suda, jedan gospodin čovek, koliko sam imao prilike da pratim njegov rad, je to definisao kao jedan apsurd. Ako knjiga postoji na sajtu, a ne sme da bude kod nas, to je apsurd, treba se vrati. Mi inače sve činimo... Ta knjiga više nije zabranjena. Nije. Mi sve činimo da naš... Ima je u knjižara, ima svuda. Da naš narod ne zna šta smo radili jednim drugima. Dobro. Samo nam je to cilj. To šta drugi znaju, šta smo mi radili, a koga to zanima. Vi odete sad na ortofoto snimke, nama je u zonama i planovima grada Beograda zatamljen aerodrom. A uzeli smo to sa Google-a. Da, sve kasarne su zatamljene i šuma. Na VMA je šuma. Nema VMA. To je šuma. Možda i nema. Vi sad kad odete u RGZ i izvadite recimo kopiju vodova, piše Federativna Republika Jugoslavija, tako nešto, poverljiv dokument. Ja treba da dam kao investitor nekom taj dokument. Piše ne, ima neki dokument da je Tito predsjednik. Mislim, neverovatno.
Dobro. Neverovatno koliko smo... Samo još ovo da kažem isto jako je bitno, ako ne idu reklame odmah. Ta dokumenta, upravo to što si me pitao, ta dokumenta imaju fazu zastare. Izašao je zakon o tajnosti podataka, mislim, 2008. godine, u kome je definisano koje vojne tajne postoje, da se prethodne dokumenta sa oznakom vojne tajne moju roku od 2 godine preispitati i uspostaviti, produžiti tajnost ili se izbrisati tajnost. Oni ništa nisu radili po tom pitanju, formalno, pravno, to je, sve dokumenta nisu više vojna tajna, mogu je svaki oficir da ih polepi po banderi, ne može niko da im sudi, a onda je Nataša Albijanić jednim sugestivnim dopisom generalštabu zatražila mišljenje da li je to još uvek vojna tajna, a onda su oni uspostavili ponovo tajnost. Ne možete da uspostavljate tajnost. Ona mora da ima kontinuitet. Prvi put kad je prekinete, ona više nije tajna. Hvala, Vladane, i nadamo se srećnom ishodu ove priče, špijunska priča koja traje 20 godina. Siguran sam u to da ćemo uspeti i da ćemo pobediti. Još jednom hvala ljudima i pozivam sve koji znaju bilo šta na ovu temu. Na konferenciju danas u 12 časova. Oprostite? U 12 časova. U 12 časova konferencija za štampu na kome ćemo u medijacentru u sali M60 velikoj. Hvala vam što ste bili gost našeg programa.